Arnaud Guillon je pro-violet. Prvi je pre nekoliko godina počeo u Francuskoj da sakuplja pomoć Srbima na Kosovu, a njegovim stopama krenuli su i studenti. Ce qui nous a motivé, c'est ce qu'on a vu sur internet, sur le site de Solidarité Kosovo, la pauvreté, les gens en Europe, pas loin de chez nous, qui ont du mal à vivre et qui essayent de survivre. Grupa studenata iz Lyona obišla je više srpskih sredina na Kosovu, a pomoć su, između ostalih, uručili i porodici Mihajlović u selu Rabovce kod Lipljana. Vama donosimo igračke za decu, odeću za decu i odeću za odrasle. Do sad nismo primali pomoć nikakvu. Ovo je prvi put da dobijemo pomoć. A vam pomoć treba uopšte? Pa treba. Imamo dvoje djece u školi. Od čega živite? Imamo jedno primanje, to i dječi koji nije redovan. Tako da se snalazimo i preživljavamo. Kratko rečeno, preživljavamo. Mihajlovići su jedna od 30 srpskih porodica u Rabovcu, a njihove ćerke jedini učenici u prvom i drugom razredu seoske škole. Francuski humanitarci su se pobrinuli da pomognu i đacima osnovne škole u selu Bosce kod Kosovske Kamenice. Kupili su im hidrofor, radijator, DVD player i pribor za školu. Samo pominjanje Arnaud Guillona kod srpske dece u Pomoravlju asocira na neki poklon. Poznajem Arna i radujem se svakom njegovom dolasku. On nešto donese, neke igračke, poklone. Arnaud Guillon sa studentima iz Lyona želi u svojoj zemlji da raširi sliku o srpskoj deci na Kosovu. Do oktobra će snimiti reportažu u kojoj đaci iz Pomoravlja odgovaraju na pitanja svojih vršnjaka iz Francuske. Snimljeni odgovori bit će prikazani u francuskim školama.